Titri moji, prije nego što krenemo u samu epizodu, imam jedan izazov za vas, a to je da u roku od 5 sekundi zašnitate like, subscribe i zašnitate sve notifikacije. Idemo sad brzo. 5, 4, 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam, hashtag Marko Kci. I svima vama ću ostaviti srce na komentaru. U opisu samog videa vam se nalazi link giveaway-a gdje možete učestvovati i osvojiti Minecraft premium account. Tak da eto, ko hoće nek sudjeluje. I naravno u 10 sati izlazi nastavak epizode Kutinexa. A mi sad šnitri moji idemo nastavak epizode Minecraft preživljavanja. Joj, Tine, šta je ono bilo, pa ja, mi baš nemamo sreće u životu, ali nema veze, Tine, pa novija dan. Ega, te daš pitam, jesi ti to spavao s mačem, majko mila? Pa dono, ja sam spavao, čače, ja se bojao, zavisi da je došao, ja bi njega ovako, ne bi njemu ništa bilo. Ja bi njega ovako ubigao, evo, ti bi budalo jedno, šta ti šta mene lupaš, u ti ruke i noge, ej, sad će val, sad smrdi ovdje, znači, je smrdio cijelu noć, jedan, to je sprdio, šta je bilo? Šta ti je, šta si probljedio da ti, šta ti je? Nešto piše za tebe. Šta piše? Niste se držali dogovora, kletva je na vama. Ola, Tine, pa... Tine? Molim. Bura, šta je ovo? Jel ti misliš isto što i ja? Ja mislim, brzo bješ po čamana i vraćamo se kući, ova avantura mora završiti. Čeka me neki tamo, čeka me neki skeleton, ma pusti čamana, bježi. Ma šta ću, uzimam. Ostavim se na hrane, nemoj vrati. Ma bježi, uzmaj stvari, uzmaj sve stvari pa idemo kući. Kaci, sve bitne stvari uzmi. Ti pokupi stvari, ja ću pokušat uzeti čamana, ali može tako? Aj, može tako, ja ću pokupit ove pećnice i sve i bježimo odavde. Znači, nema smisla ovo. Ha, joj, čekaj. Sad ćemo uzeti ove čestove, ovo nam ne treba, čekaj, ovo ću uzeti mape. Čekaj, ovako ću to posložiti ovdje. Ovo ćemo tu, ovo ono. To nam ne treba, ovo je gun powder, to nam treba, to neka bude. Staklo, to ćemo isto ostaviti, ovo. Šta će mi stonovi toga mogu imat koliko poželim. Joj, vidi ovo. To isto ću baciti, to isto, evo ovo ćemo ostaviti, to će nam trebati. Ovo bacaj, bacaj sve, bacaj, ne treba nam ništa, vidi. Vidi ovo, ovo ćemo ostaviti, to sam si ja pripremio za farmu, da radimo, a vidi džubre. Jo, uzet ću ovu mapu, ovu mapu. Aj, čomane, čomane, ajde, bo nam treba ti 100 godina. A šta će mi to? A put. E, ovo nam treba, ovo. Man, čez, ba okrećeš od vama, la. Ovo, šta nam treba, ovo nam treba, ovo nam treba, ovo nam treba, ma i to nam treba, sve nam treba. Čekaj. Kaci, evo čumana, evo čumana, buraz. Evo, čekaj, evo ja uzimam ove mašine, čekaj, evo ga. Sam da uzmem mašine, da krevete nam uzmem. A to, kreveti nam ne treba, šta priča, čekaj. Pa ono, čekaj, ajde, dadimo, postaćemo, evo ja ću uzeti hrane neke, često neki imamo. Ne treba nam kreveti, čekaj, ovo ću bacit. Jerov nam treba. To nam ne treba, čekaj, treba nam ovo za crtanje mapa. To, sam ponesi, evo, ponijet ću ovo. Nemam sjekiru. Ma nemam sjekiru, ali ja ću pikek, sam to briga. Evo ti sjekir, dobro je, može i tako. Čekaj, šta imam još ovdje? Mislim da je to buraz. Ja nemam ništa. Ja u tom čestu, e ovoga lapisa uzmi, lapis će nam treba, Tine. Dobro, čekaj da potpacam neke stvari. Bro, zašto su li toliko zombi, pa gdje su oni? Ma ispod nas, ispod nas, ako nije znao, ja sam letio dole. Čekaj, a ovdje jel ima? Evo ga. Jel idemo, Kaci? Idemo, Tine, sad ćemo krenut, čekaj. Ima još jedan čest, ako nisi dao da kući gore. Ja idem ga pomoć. Ma, u njem nema ništa, u njem nema, ima sjena 50, može. Dobro je, ponesi. Šta ćemo bacit, šta da bacim, brzo mislim, brzo mislim. Ma bac sam se, bolaj, dolazi vamo dok nas neko tu nije pošao fatal, bolan, ajde. Čekaj. Čekam tam van, čem ono, zavezuo sam ga, ajde. Dobre, pojao sam, a nisam trebao. Ajde, ajde vam. Ja, idem, Tine. Čekaj me, imaš ti nešto hrane kod sebe? Evo imam još malo, eto to je to što imam. Ola ti, joj dobro, imam ja i krupira nešto. Sva sam tam pokpio, ajde čomane papir. Ajde čomane, breži odavde, ovo mjesto da će ukrat, to bježi. Tine mi još si po to blago na kraju nastradali čovječe. Pa našli smo blago, sigurno. Jesmo. Znaš ti koliki nas čeka od tamo. Ovo je bure, znači. Ajde, ovo je sva sreća pa smo po danu krenuli. Dobre,
Dobre, ja idem, evo, pratim te. Ajde, pratim te. Ovo, bude skako se ovdje zvuči tamo. Neki zvukovi su, čovječ, ja ću ne... Sine! Malo, Bolan. Debe, gdje si? Gdje si? Evo vidim ja iz nekog desetog smjera, Bolan. Ja, evo, tu nam je kuća, jesi čuo? Evo, vidim. Ma ja, tu je kuća. Ja, evo, evo, vidim te. Evo, tu si. Vidim te, dobro. Ajde, ovoj. Tine. Brate, lako vam je, Buraz. Ja sam mislio da smo se... Mrak dolazi, šuti. Znaš šta je samo tužno, Buraz? Šta? A nema tvog mrče, onak. Ma, kaki mrča nije bio mrča, neko je bio siv, ko budalo jedna. Šuti, zato me podsjetio na to. Morat ćemo naći novog konja. Joj, vidi ove kraljice naše, idi jagode, vidi. Ajoj. Brate, otka mi nismo ovdje bili. Jasmina, nemoj biti zločest, alo, jesi čula? Ajoj. Jesam, vidi, svi su nam u redu, vidi, svi su tu. Jo, Tine, ja bi legao spavat prije nego što dođu zombi i ovo sve dok... Može, ajde, Buraz, trebalo voda. Ih nahranit. Ja, jel smo gore ostavili krevete, ali tako? Gore, u mene sve, znaš da sam gore napostavio. Ja. Jo, pa gdje ste vi i meni? Budala, meni vrata pred nosom zatvara. Gdje ste? Gdje si? Mrčo, i žura. Nemoj. Joj, vidi kreveta velikog udobnog. Vidi mene. Ja sam o ribom skočio, majko. A šta ti plivaš tu? Ne moram, pa malo sam mi. Aj, lesi, šuti. Nemoj hrkat, nemoj da sam te čuo da hrčeš, dobro? Jasno? Aj, ja budale. Evo ga, opet hrče. Joj, Tine, šta ja radim ovdje, šta je ovo, čovječe, bacilo me pod krov, pod krovište me bacilo, šta se ovdje dešava? Joj, lijepa dana, gledaj, joj, gore ljudi neki. Ja mislim, Tine, pa mi smo ovdje sigurni, znači, tu neće nas pronaći. Ajde, jesmo, brate, bio bi red, ono. Neće nas pronaći, budala. Dobre. Šta gledaš? E, hoćemo stvari ostaviti. Ja idem dolje odnesti da ostavim stvari. Imam ih brda, čovječe. Aj, pum! Ima jaja, Tine, jaja sakopi ako imaš mjesta. Ej, ajde, ja ću malo hranit ove vama, pošto oni radni vjeruju. Čekaj, ima neki prazan čest, ima ovaj, e, u ovom ću čestu ja sve ostavit, pa ćemo to onda kasnije posložit, ima mjesta. Ma, vita, brate, nemamo vita sekunde, znači, šta je ovo, čest ga ti, tukno da mi znam. Imam ja imam vita, tu, u čestu sam ga ostavio, u tom čestu. Jel ga vidiš gore? Vidim. A što mi ga uze poraz? Više ga ne vidiš, šuti. Pa, ne morate zapaliti sad ovo. Ma ja ću tebi zapaliti pa što ti biti. Gori ćeš ko šibica. Pa nema me muć tu ovdje, nema me muć. Ček da vidim kako. Ima jedan bit. Buraz, meni armor, znaš koliko ozlijeđen, morat ćemo opet po diamonde ići. I u mene Buraz, preko pola oštećen. I meni isto, da. I ovaj mač. E, pickax bi mogo zamijenit. Ovaj će mi ripnut. Idem ja cuceke na hran, tom su vjerujem gladnači, bože. Pojeli su, brate, 40 kokoši dok smo tam bili. Čekaj, ja ću ići nahranit krave. Tine, morat ćemo napraviti onu tablu za Instagram, jesi čuo? O, da, dobro da si napomenuo, Buraz. Čekaj, evo, jagoda, tu. Sad ćemo pozdraviti. Aj, dođite, evo, ove koda nije sjele tjedan dana. Joj, vidi, juš tu se množe. Jel jedu, Buraz. Da, daš kako jedu, e. Aj, evo i tebi. Vidi, a Jasmika nemoj to radit, vidi, kada vidi budale. Evo dao sam, nisam dao. Milka, vidi Milke. Evo dao sam ja. Čekaj, imam još jedan, hajde još jedan, to je to. Imam jedan TNT bas. Bure, nemoj to govorit, normalno. Ali imamo mi gore Vita, jesi čuo? Da. Jao, Buraz, pa vidi ovo. Jao, morat ćemo napraviti. Uzet ću jedan ovaj Vit, nek imamo, počne high balu. Dobro. Idem ja vidjeti da... Ne guraj se, budalo jedna! A ko se gura, mrš! Jedno me gurni, gotovo slomi nogu iza tog ležan, budalena. Budalo, pa čekaj, jel sam ja prvi išao? Jes. Pa onda, šta si išao za mnom? Pa nisam, ja sam prvi išao pa... E, kak sam ga zbunio, aj budale! A gdje si Viki višu mali? Šta mene ti zatvaraš? Da te pusti, mi smo dobar. Evo ti nešto hrane. Ne, budel mene ugrizu, znači ja... Pa ja tebe isto volim, znam da mi voliš, hahaha. Dobro, sve u redu sa ovim stablom, dobre, ti ne možemo... Ale zguten. Ja. Gdje mene pusti, evo tu me, evo mrš, gdje mene, evo. Pa sad ovo mene udara, budalo. Jao, čekaj, Miki, ne, nemoj ga ubit, Miki, prestani. Alo, kako neće prestat? Udar ću ga. Buraz, neće prestat, Miki, sram te bilo, nemoj ga udarat. Budalo jedna. Sad ćeš tu za kaznu opet ostati.
ugruštit jednom za vas. Aj, šuti, nemoj pričat, idi dolje. I zatvaraj vrata, tako je. Aje! Idemo! A jesi debel, pa nemoj čovjek otvijek poći. Pa ti si debel budalo jedno. Ejte, debilucu. Tine, dej, da pozirimo ovo za Instagram, čekaj tu. Ajde, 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 pić vam još. Evo, daj si ti nek s tobu jednu. A što mi zatvori pred vratima? Evo ti, jedan. Daj mi jednu. E, sad ću ja to pozdraviti, znaš kako to kod mene ide. Znači, to ide. Morat ću napraviti neku veliku tablu, moramo one tamo, Instagrame. Da, moja, ko će vraćat, ne si ja vraćat tamo, štitri boji, pa da mi taj zli du. Ha! Štitri boji, ovo su pozdravi za ekipu koja je Tinexa i mene zapratila na Instagramu. Tako da, ako i vi želite pozdrav u videu, zapratite nas na Instagramu. Dolje u opisu samog videa se nalazi crnemo Tinexa i mene, točni linkovi. Za zapratite na Instagramu, ali uskoro ćemo napraviti veliku tablu gdje će staviti vaše imena. Tinex, skidaj se sa table, sunce li ti tvoje. E, poljubčite, budalo, ja mrš. Budalo je da idem raditi. Nemoj, nemoj. Evo ga. Ajde skoči u vodu, ajde skoči u vodu ako se usudiš. Kako je budalo? Ja neću muraz. Umorio sam se tamo do nemorske soli oceana, majko. Ja, vidi ove vode. A joj, vidi koliko ima šećera, čovječe, vidi ovo. A nije šećera, sugar cane. A dobro, sugar, pa ja, razumiješ, pa znaš šta je to, znaš šta je to. Pa to ti je šećerna trstika neka, nemam pojma. Trska. Pa trska, trstika, ja, pa to ti je to. Pa ja se tebi lijepo rekao. Evo ja čistim, evo ja čistim. A to ja tebe udaram, nisam vidio ovaj slučajno. Da, pa znam ja to, pa ne. Sve u redu, ali? Ne, nije u redu, ali nema vese, ja ću tebi. Puno si ja dobio stek i nešto. Koliko stek i nešto ne laži. Jo, koliko dobijamo toga. Imamo mrkve. Šta je ovo, krompir? Ima svega, joj, maslo mi nogu, majko, mila, jesam se basak u dole. Burasa, gdje je ovoga sjeme? Kako sjeme? A krompir isadi, buras. A, krompir isadi, da, pa krompir se sadi. Ha, ja zaboravio. Dobro, šuti, ajde, nisam, zaboravio se, ajde. Evo, ti nek će ti malo pomoći, nemam ja više krompira. Imam sam vaj da pojem, znači, sad sam ga pojio. Dobro, čekaj, sad ću ja ću, imam zato ja, moj da brinu. Dobro. A čekaj, treba mi mrke posaditi. Pa ti sam, šta si ti mrkva, brate, ništa od nje nema. E, buraz, radit ćemo zlatnu mrkvu, dobro daje, dobro nas hrani. Pazi šta si ti rekao, nemoj meni govorit. Dođi, dođi ta budala, nemoj se kupati. Pa nisi ovdje posadio do kraja, vrat se vam, vrat se vam. Šta nisam posadio? Nisam posadio do kraja. Evo, mrkve malo, dobro je. Nema veze što je krumpir, malo mrkva miješa. Aj malo prlja ruke, ima i ovdje svega, aj. A dobra, šta radiš ti, jes ti provjerio tamo iza kokice i to? To sve, kakve koke vola. Pa da, pa e, naši sam te zato što si ih ti ubio, budalo jedna. Kog, ne, ti si ih ubio, Kako sam ja ubio? Ti si ih ubio to u svojoj epizodi, da, onda kad si imao na challenge, razumiješ? Kako si ti budala, nisam ja ništa, šta ti pričaš? Jesi, ljudi, znači, ko je ubio koke, ko je uvijek govorio kad se ne diraj koke? Nisam, ti si bio zadnji puta. Ne. Ali zbog tebe, kužiš? Nije zbog ne, pa ti si dirao koke, nisam ja. Ne, nisam ja dirao uopće. Da. Ide to sadimo odmah, vidiš odozgo kapati po glave, ba dobit ćeš neki bronhitis. Dobro, čekaj, evo me, idem, no pa evo, viš da jurim. Pa već noć opet pada, de požuri, bola, ne deš. Žurim, čajče, šta ti je? Ja sam dobro posadio, dobro je. A ti žuri, ostala ti tam ljubenica jedna. A, vidi ljubenica jedna ostala. Čekaj, možda pikeksom bolje ide. E, ne, nego ide sa sjekirom ide bolje. Sjekirom. Da, sjekirom. Da, kad se učiš i ti nešto, nisi ti toliko gluko ključ pričaj okolo. Nisam to rekao. Dobre jedno, smrati jedan smrljivi. Umalo sam uvod upao. Sad se ja bacim, vidi me kako skači me. A gledaj, opa! Pada čovjek privozio. Dobre. Op. Jesi svinje nahranio? A jesam, nahranio sam te. Njih. Džubre jedno, samo vrijeđaš. Joj. Evo džubre. Joj. Ajde ti, šta ti je, šta si? Evo ga. Pa ja sam uvijek govorio da si ti slabić, ja mali, eto. To se ja tebi govorim. Jebem ti miješa i ovdje. Buras, trebamo popraviti to. Tine. A de nemoj to raditi, de prestan više raditi. Nemoj da se ocijelim od kuće. Nemoj da te... Neću, ajde. A da nemoj me nervirat će, šta ti je? Je bilo drago, ona ti je. E, ali trebamo ovaj sistem popraviti, si čuo? Ovaj sistem ne valja. Ne valja to ništa. Šta ne valja kad sam ja to napravio? Pa ne, pa evo, to mi je problem. To mi... I pijem... Ne! Nemoj toliko ba udara, nemoj, nećuš. I bolje ti je, znaš. Umjesto da legneš u krevet, paš mi... Ja sam lego, Tine, ha! Kad si? Šta je? Pa de, hoćeš meće da jedan leg...
Šta je? Hoćeš ti legnut u krevetaj? Ja sam bio lego, ali gledao sam nešto u tebe i vidim ti nešto iznad glave. Budalo jedna moja... Ne tu! Možeš mi vidi to... Šta je iznad glave, budalo? A, ovo buraz, nije valjda. Ne možete se meni sakriti. Zna da jest. Latine, šta ćemo sad, Tine? Ne ruši to. Ulazi, ovo se nikad nije njihalo, ovi baneri ovdje, gledaj ovo. Ovdje ne uopće vjetra, brate, ovo neko nije dira. A, ovo, gdje leš spavat, gdje leš? A, las Vukova, gdje leš spavat, molim te. Leš spavat, budalo jedna! Someone to get me help.